Znači, želeo bih da pričam prvo, da kažem prvo ono što se izdešavalo i zbog mog odsustva godinu i po dana koji nisam bio u reprezentaciji. Volio bih da sad pričam o tome i da završimo tu temu i da se okrenemo onome što predstoji. Znači, eto, to se desilo, bivši selektor imao svoje principe, ja sam imao svoje. Znači, ja sam ono što se kaže njemu zahvalan za dosta nekih stvari koje je uradio za mene i tako da to se desilo, bilo je šta je bilo. Ja sam stvarno, čast mi i zadovoljstvo što sam opet deo reprezentacije. Nadam se da ću pružiti svoj maksimum na terenu i da ću pokazati da služujem dres reprezentacije i da o nekim drugim stvarima ne bih puno da pričam. Ja bih najradije da pričam na terenu i da dam svoj maksimum pa ćemo vidjeti šta će biti. Naravno da ne, iskreno ne plašim se negativne reakcije, nadam se da će sve biti kako treba, da ćemo ono što se kaže, da ću pomoći sa igračima na tom nekom našem putu koji nam predstoji, da se obaziramo samo na fudbal, na kvalifikacije koje da pokušamo se plasiramo to evropsko prvenstvo željeno i vidjet ćemo šta će biti na kraju. Pa iskreno bilo je teško, ali pratio sam, možda se kaže bio sam verni navijač, možda i prvi tu pratio sam sve, vidio sam kako se igralo, kako su rezultati bili, ali nadam se da će u budućnosti biti sve bolje i da ćemo se vratiti na stare staze uspeha. Naravno, mi smo ostali u jako dobrim odnosima, želim njemu sve najbolje u Sandori. Baš smo sad igrali jedni protiv drugih, pozdravili smo se, pričali malo i na ljudskom planu ostaje sve kao što je bilo. Pa moje mišljenje je da smo mogli možda smo mogli težu i lakšu da izvučemo, ali eto, došla je ta grupa, mi treba da gledamo samo nas, da pokušamo da mi damo svoj maksimum na terenu, da ne treba da gledamo ostale ekipe, jer ako mi damo maksimum i ako odigramo onako kako znamo, da možemo da pobedimo svakog.